posle mesec dana čekanja da kristali narastu, konačno mogu napravim i ovaj video u kojem ću pokazati vama kako možete da ih gajite kod kuće. Pre nego što krenemo, želio bih samo da kažem par reći o tome kako funkcioniše gajanje kristala zapravo. Ovako, prvo, kristal je rešetka od molekula koja se pravi u zasićenim rastvorima vode ili neke druge substance. Znači, od kristale možete praviti samo od onih stvari koje su u kristalnom stanju na sobnoj temperaturi, na primjer so, plavi kamen, šećer i tako par drugih stvari. Znači, ne možete praviti kristal brašna i tako nešto što nije u kristalnom stanju. Evo ovako, za ovaj video ćemo praviti kristale soli, pošto je to najlakše da se nađe. Kristali plavog kamena su mnogo lepši, ali plavi kamen je malo teže naći, možda ga možete naći tamo negdje u nekim radnjama, šta ja znam, poljoprivredne opreme i tako nešto. Ako nađete, pravite od toga, sve isto funkcioniše, samo umjesto soli, zamenite plavi kamen. Evo ovako, prvo treba da uzmemo određenu količinu vode i da tu vodu sipamo u neki sud. Onda, naravno u ovom slučaju, ćemo uzeti so i napunit ćemo tu vodu sa tolikom količinom soli da više neće da se rastvara. Znači, dok god se so rastvara u vodi, sipamo je. Kad neće više da se rastvara, prestanemo da sipamo. Sad šta se dešava? U toj vodi imamo gomilu rastvorenih molekula soli koji plutaju slobodni. Onda, tokom vremena, ova voda će početi da isparava i njena količina će početi da se smanjuje. E, šta sad onda imamo? Imamo manju količinu vode, a istu količinu soli u njoj. I ta so mora negdje da ode. Ne može više da bude rastvoren, zato što više nema mesta u vodi da ta so bude rastvorena i onda ta so počne da formira kristale. Da bi se skladištilo te kristale, da bi bilo manje u vodi, kako voda smanjuje svoj zapreme. Znači, to je ideja koju pokušavamo da postignemo, a sad ću vam pokazati kako ćemo to da uradimo. Ako niste mogli da primijetite, sad malo mi je glas otišao posljednjih par dana, tako da izvinite malo na brujanju, nije do mikrofona, do mene, takav sam posljednjih par dana. Ovako, ono što nisam naglasio do sada, a bilo je jako bitno da naglasim, da za ovaj eksperiment ne smete koristiti običnu vodu. Znači, voda iz česme neće raditi, voda koju kupujete za piće u flašama neće raditi. Za ovo morate da kupite destilovanu vodu, to je pročišćena voda koja je potpuno čista, znači nema ništa rastvoreno u njoj. Možete je kupiti u svakom malo većem marketu, košta možda 60-70 dinara po flaši od 5-6 litara, možda čak možete i u prodavnicama kupiti, ne znam, nisam vidio. Evo ovako. Znači, tu vodu ćemo koristiti za sve što gledate. Prvo, morate da očistite posudu u kojoj ćete tu vodu da zagrijete. Znači, uzmite posudu, šta ja znam, neku mora biti čista, naravno. Sipite malo vode unutra, promućkajte čisto neku prašinu ako ima unutra da isperete. Onda, posle toga sipite vodu, možda, ne znam, sad već sipate koliko hoćete da rastvarate. Predlažem možda nekih pola litra da sipate. Odmerite malo, ne treba da bude previše, ne treba da bude premalo, znači sve zavisi koliko velike kristale hoćete i koliko zapravo mnogo kristala hoćete, ne znam kako da kažem. Kad to sipate, stavite je na ringlu, znači zagrijete, ne da kuva, znači te treba samo da bude mlaka, vrela, ne sme da kuva. Znači stavite na ringlu, šta ja znam, najslabiju temperaturu i sačekajte da se voda malo zagreje. Kad se zagreje, počnite da sipate so unutra. Kao što sam rekao malo pre, sipate sve dok hoće da se rastvara. Sipite jako mnogo soli, znači možete kupiti, šta ja znam, kilo soli košta možda 50-60 dinara, znači ovaj eksperiment je jako jeftin. Naspite puno soli baš onako i mešajte to pomalo i za nekih 10-15 minuta možda na tom blagom grejanju ta so će se rastvoriti i dobit ćete nešto što se zove zasićen rastvor. To znači kad više ne može soli da se rastvori, znači u toj vodi više nema mesta za molekule soli. To je ono što hoćete. Sada ugasite grejanje da ta voda počne malo da se hladi i znači sačekajte dok se skroz ne ohladi. Još jedna stvar koju nisam rekao je da kako znate kada ste dovoljno soli sipali. Znači kada vam je ringla, kada vam je ovaj posuda na ringli i kad se greje, ako počnu da vam se po kašici koja stoji unutra ili po površini vode da se hvataju kristali, to znači da ste dobili zasićen rastvor. To znači da možete sada ugasiti ringlu i da sklonite posudu da krene da se hladi polako. Dok se to hladi, pokazat ću vam par slika od mog prethodnog gajanja kristala, znači od prve faze, koja se završila možda pre par dana, zato sam morao da čekam da pravim ovaj video. To ono, sećate onih posuda koje sam vam pokazao u room tour videu, pa od tih posuda su napravljeni ovi kristali. Znači, jako su lepi, doduše jesu malo mali,
ali sad kad ove kristale opet stavim u rastvor, nastavit će samo da rastu, znači zato kažem, to je samo prva faza. E, sad možemo da nastavimo, ovako, sada u toj vodi verovatno imate još soli na dnu, ako nemate, znači niste dobro radili posao, treba još soli da sipate. Ako imate soli na dnu, uzmite cediljku neku i na nju stavite salvetu, maramicu, nešto, stavite da izgleda kao filter. Ako imate filter za kafu, to će biti najbolje. Ja nisam imao filter za kafu. I ako imate možda gumicu neku, možete to staviti čisto da pričvrstite tu taj filter ili tu salvetu za cediljku, da on ne spadne, možda pa sipate i soli unutra. Znači, kad imate svoju cediljku sa nekom vrstom filtera na njoj, samo sipite onaj rastvor u kojem još ima soli kroz tu cediljku, radite to polako da ne biste presuli nešto dok vam se ta posuda ne napuni i morate biti pažljivi. Ja sam jednom presuo pa sam izlio po celoj kuhinji slanu vodu pa sam morao da čistim kasnije. Znači, budite pažljivi da ne prespete. Sipite onako možda nekih centimetar od pune posude. Budite pažljivi da i tu posudu i cediljku isperete vodom destilovanom, kao što ste videli malo pre u videu. Kažem, znači sve što čime radite mora biti oparno destilovanom vodom i ne smete ga brisati s krpom. Zato što krpa na sebi ima mnogo trunčica, nekad mnogo prašine od te tkanine i ono to može da zaprlja posudu. Idealno bi bilo ako imate mikrofiber krpu koja ne ostavlja te čestice, pa onda s njom da operete, ali to stvarno mora biti jako čista mikrofiber krpa. Ali to je već preterivanje, mislim, to je već laboratorijsko, profesionalno uzgajanje kristala, ovo je više neko za kućnu upotrebu. Tako da, eto, to je to. Znači, sada ovu posudu, ovo je sve bilo za prvu fazu, naravno. U ovom trenutku mi je kamera crkla, prestala da snimam, tako da nećete vidjeti ostatak. Ono što sam uradio je svoje kristale koje sam imao u prvim posudama iz prve faze sam prebacio sa pincetom u ovu novu posudu koju sam novi rastvor napravio. Znači, vrlo jednostavno, nema nikakve pameti. Sve što treba da uradite je da uzmete pažljivo pincetom, nemojte prstima, prsti su prljavi za ovo, i prebacite kristale iz jedne posude u drugu, samo ih nemojte previše stisnuti da ih možda ne ogrebete i poremetite rast. Eto. To je to, kada jednom kristal izvadite, ako ste zadovoljni s njim i nećete da ga dalje rastete, izvadite ga, blago ga obrišite s nekom salvetom, ali to je već, to je posljednja faza, to ćemo kasnijim videima iz ovoga raditi. Znači, samo ga prebacite u novu posudu, nastavi da raste i to je to. Eto, sada ću vam pokazati šta se desilo, odnosno šta sam sad uradio s novim kristalima. Ovo je jedan način uzgajanja kristala. Kao što sam rekao, to je prva faza, znači prva faza je kada samo stavite rastvor i onda iz njega se kristal napravi. Druga faza je kada te kristale iz prvog rastvora sada treba da stavite u novi rastvor da nastave da rastu. Znači, ja to sad trenutno radim zašto sam ja prvu fazu započeo pre nekih dva meseca. Dva meseca ima. Znači, ja sam neke sam samo prebacio u novu posudu da stoje na dnu. A ovdje možete vidjeti da sam jedan kristal koji je bio onako malo veći zavezao kanapom i onda sam taj kanap napravio sam ovako kao neki štapić od Lego kockice i zavezao ga za njega. Sad taj kanap onako visi u vodu i pošto sam malo zakasnio s ovim videom, ovo sam uradio pre nekih nedelju i po dana, možda nekih 8-9 dana ima, nema baš mnogo. Taj kristal koji sam zavezao je već narastao duplu veličinu. Duplirao se u veličini od tada, za samo nedelju dana. To je efikasniji način gajanja kristala, iako vam je iz prve faze neki kristal baš onako lep i želite da ga nastavite uzgajati najkvalitetnije moguće, onda ga tako zavežete za kanapčić neki. Samo opet kažem, nemojte ga brisati dok to radite, neka bude mokar i dalje. To može bude malo zeznuto, ali nekako ćete uspjeti, probajte s pincetom ako imate velike prste i onda ga samo zavežite da visi opet taj rastvor novi da nastavi da raste. Eto, to je to zapravo što se tiče gajanja kristala. Kao što sam rekao na početku, gajanje kristala može se raditi sa svim kristalnim supstancama. Znači, so, šećer, plavi kamen, sve to može da radi. Ako uspijete plavi kamen da nađete, verujte mi, plavo kamena su najlepši mogući kristali. Zato što plavi kamen ne raste u kockice, on raste u heksagone. I onda taj kristal ne samo da izgleda lepše zbog boje, nego i lepših oblika. So, znači, raste u pravilne kvadrate i kocki, kao što vidite, svi kristali koje sam vam pokazao su kockasti. Tako da, ono, mislim, jesu lepi, ali opet plavi kamen je mnogo lepši. Sve što smo radili, isto se radi i za šećer, i za plavi kamen. Sa šećerom je mnogo teže, a dobijete isti rezultat kao so. Znači,
šećer može da se ubuđa mnogo lakše. Znači, ako ćete raditi sa belom substancom, preporučujem so, ne šećer. Ako ćete raditi sa plavim kamenom, to je još bolje. I sad, za kraj da vam kažem, ako planirate da ovo radite i vi, obavezno mi pošaljite sliku na Facebooku ili Twitteru, želim da vidim kako vama ide. Obožavam gajanje kristala, radio sam to ne znam koliko puta, sad radim najuzbiljnije, najviše i nadam se najbolji kristali će ispasti do sada. Eto, to je bilo sve za ovaj video. Ako vam se svidio, ostavite mali like, pošaljite ovo nekome ko je, da kažem, zainteresovan u nauku i kome bi ovo bilo zanimljivo. Opet kažem, ako vi probate, obavezno mi pošaljite sliku i to je to. Mogu sam ovaj kraj videa snimiti zapravo sebe, ne ovako da gledate ovu sliku sve ovo vreme. Baš sam se sjetio kako treba. Eto, ostavite my like svejedno i to je bilo sve za ovaj video. Kao bih, ja sam Scanlons i vidimo se sljedeći put.